se puno ljudi odlučuje na popravku ovih starih radio aparata, želeo sam da pokažem kako teče popravka jednog od njih, odnosno nadam se da će biti popravljen. Ovo je Bistra 44, nije proizveden 44. godine, proizveden je 54. godine i ovaj tip radio aparata proizvodila je slovenačka firma, tada Jugoslovenska telekomunikacije Ljubljana. I ovaj tip prijemnika spada u super heterodine prijemnike. To ćemo malo kasnije da vidimo kako funkcionišu super heterodini. Ono što je bitno kod njega da se odmah primeti je da ne poseduje mrežni trafo. Dakle, nema mrežnog transformatora, nema odvajanja galvanskog od mreže. Sad, zašto je to bitno? Bitno je zato što naizmenični napon iz električne mreže, odnosno 220 V, danas već 240, može da dođe direktno na šasiju ovog radioaparata, dakle faza može da se nađe na samoj šasi i to je naravno opasno ukoliko dodirnemo rukom. To se vidi i iz električne šeme samog radioaparata. Ovde je ulazni napon od 220 V, jedan deo ide ka diodi, ka ispravljačici, elektronska cev naravno, a drugi deo, evo, direktno je povezan na šasiju, to je u stvari masa samog uređaja. Ono što je ovde bitno je da znamo da može ipak da se izbegne strujni udar tako što će se okrenuti utikač u utičnici i onda će nula toći na šasiju. I evo to možemo da vidimo, ja ću sada da ga uključim u struju. On je već upaljen, trenutno ne znam da li je faza ili nula dovedena na šasiju. I evo glinarica svetli, problem pa može da se vidi kako svetli, znači faza je dovedena. U ovom slučaju između šasije i uzemljenja ili nule postoji napon od 240 V. Tako da bismo stradali ukoliko ga dodirnemo. Ako okrenem utikač, u tom slučaju doći će nula na šasiju. I evo, probe lampa ne svetli i bezbedno je dodirnuti ovaj uređaj. Prva stvar koju sam primetio baš kod ovog tipa je da su sve elektronske cevi vezane redno što se tiče grejanja. Tako da ukoliko izgori bilo koje od ovih cevi, neće raditi ni jedna druga. Nije radila i lampica za osvjetljenje skale, koja je takođe vezana na red sa ovim cevima, nju sam zamenio. Međutim, očigledno je da kod ovog radioaparata nešto ne funkcioniše. Sada je pojačan do kraja, čuje se samo blago zujanje, i uopšte se ne čuje onaj šum karakterističan za radioaparate, naročito na srednjem i na kratkotalasnom području. Ukoliko uključim antenu i radio je ispravan, bez obzira da li hvata ili ne na neku radiostanicu, trebalo bi da se čuje neka promjena u zvuku, da malo jače dođe do šuštenja, na primer. Međutim, evo, to se uopšte ne dešava. A ako se čuje neko manje krčanje i šuštanje, to je zbog kontakta na ovim cevima, to će se smiriti čim radio malo proradi. Treba očistiti kontakt elektronskih cevi i to će biti u redu. Međutim, on očigledno uopšte ne prima ni jednu radiostanicu. Pojačavanje radi, evo sada je utišan, nema nikakvog zvuka. Kada ga pojačam do kraja, ponovo se čuje zvonjenje. Ono što možemo da zaključimo je da audio stepen, odnosno niskofrekventni stepen, radi. Za njega je zadužena ova cev, to je EBL21 i ona se vidi na UBL, pardon, i ona se vidi na šemi, to je ovaj deo ovde. Poseduje dve identične cevi, UCH81, jedna je u prijemnom delu, druga je u delu za mešanje frekvencija, o tome malo kasnije. I ovde je ispravljački deo, tu je UY41, to je ova cev, ona očigledno obavlja svoju funkciju, pošto radio bar radi za
u ovom niskofrekventnom delu. A negde u ovom delu ovde se nalazi kvar. Znači ono za što smo sigurni je da niskofrekventni deo, to je ovaj deo ovde sa zvučnikom, transformatorom i UBL21, taj deo očigledno funkcioniše. Ovo je potencijometar za pojačavanje, to je baš ovaj potencijometar ovde. I definitivno postoji kvar negde od antene do mešačkog dela gde dolazi do mešanja frekvencije, pošto je, kao što sam rekao, ovaj tip radioaparata super heterodin. A sada moram malo više o super heterodinu da bismo razumeli kako se traži kvar uopšte za ovaj tip radioprijemnika. Da bi došli do super heterodina, pogledat ćemo prvo kako radi najjednostavniji radioprijemnik koji možemo da napravimo. U pitanju je detektorski radioprijemnik. I ono što je zanimljivo za njega je da nam uopšte nije potrebno napajanje za ovaj prijemnik. Dakle, nije potrebna ni baterija, niti je potreban ispravljač da bi on radio. Napaja se iz antene, dakle napajaju ga sami radio talasi koje primamo u anteni, odnosno u ulazu ovog prijemnika. Ovde možemo da vidimo zavojnicu i kondenzator koji čine ulazno oscilatorno kolo i u zavisnosti od vrednosti induktiviteta zavojnice i kapaciteta ovog kondenzatora, mi ćemo imati određenu frekvenciju koja je definisana njihovim vrednostima i to je rezonantna frekvencija ovog oscilatornog kola. Kada podesimo rezonantnu frekvenciju oscilatornog kola na frekvenciju radiostanice koju želimo da primamo, onda se u ovom kolu javlja relativno visok napon, ali samo za tu odabranu frekvenciju. Ovo je paralelno oscilatorno kolo i ono se za sve ostale frekvencije u idealnom slučaju ponaša kao kratak spoj, tako da će frekvencije, odnosno struje ostalih radiostanica, proteći od ovog oscilatornog kola ka zemlji, a pošto ono čini veliki otpor za rezonantnu frekvenciju, mi ćemo taj napon rezonantne frekvencije moći da dovedemo na ovu diodu. Ovo je manje više obična dioda, ovde kod detektorskih prijemnika je jako bitno da izaberemo germanijumsku diodu jer je njen prag provođenja negde oko 0,2 V za razliku od silicijumskih kod kojih je 0,6 V, pa bi silicijumska mogla da detektuje samo napone koji su veći od 0,6 V, a to u ovom slučaju ne bismo mogli da uradimo. Nakon detekcije sledi jedan kondenzator, reći i njegova funkcija koja je, i onda dolaze slušalice na koje čujemo radiosignal te radiostanice. Ove slušalice moraju da budu visokoohmske, to su slušalice koje su između 1600 i 2000 ohma, uglavnom su se radile za te otpornosti. Ako bismo priključili slušalice od 4 ohma, struja koja je ovde indukovana, odnosno napon koji imamo u ovoj tački ovde, ne bi bio dovoljno jak da pokrene slušalice sa niskim otporom. Evo samo primjera kako takve slušalice izgledaju. Ovo su jedne visokoohmske slušalice od nekih 2000 ohma, ne znam koliko se to ovde vidi, proizvedene su negde krajem 30-ih, početkom 40-ih godina prošlog veka. Ne proizvode se više jer realno nema potrebe za ovakvim slušalicama, nemamo gde da ih primenimo, osim evo kod ovakvih radioprijemnika. Ovo je principijelna šema super heterodinskog radioprijemnika. Kao što sam malo pre spomenuo, vezano za visokofrekventno pojačanje, super heterodinski prijemnik ima taj deo. Ovo je simbol za antenu, ovde je antenski priključak, ide u RF filter, to je naše ulazno oscilatorno kolo koje podešavamo na frekvenciju stanice koje primamo i nakon toga sledi visokofrekventno pojačanje. Ovde i dalje imamo onaj VF signal sa modulisanim NF signalom, samo je dosta pojačan. Nakon toga sledi stepen za mešanje frekvencija. Zbog čega je on bitan? To je osnovna stvar po kojoj se super heterodinski prijemnik razlikuje od detektorskog prijemnika, audiona i ostalih tipova radioprijemnika. Stvar je u tome da
imamo što bolje pojačanje visokih frekvencija, a to možemo da postignemo jedino tako ako imamo međufrekventni deo, odnosno pojačalo za visoke frekvencije koje jako dobro pojačava. Da bismo imali jako dobro pojačanje, iz praktičnih razloga moramo da imamo pojačalo koje je dobro podešeno samo za određenu učestvenost, jer je jako teško napraviti pojačalo koje dobro pojačava širok opseg učestvenosti. Mnogo je lakše napraviti pojačavač koji pojačava samo određenu učestvenost. Zbog toga je dodat lokalni oscilator koji ima kondenzator povezan na istoj osovini kao i kondenzator ulaznog oscilatornog kola. Tako da kada podešavamo frekvenciju na radio aparatu, kada okrećemo osovinu na skali, to je osovina bukvalno samog kondenzatora, mi okrećemo samim tim i kondenzator, odnosno menjamo kapacitet kondenzatora i u lokalnom oscilatoru. Ukoliko ovdje imamo neku frekvenciju F1 za našu radiostanicu koju želimo da slušamo, oscilator proizvodi frekvenciju F2 koja je uvek za istu vrednost, za isti iznos veća ili niža od frekvencije radiostanice. Tako da kada se te dve frekvencije pomešaju u mikseru, odnosno u mešaču frekvencija, dobit ćemo i F1 plus F2, dobit ćemo i F1 minus F2, imat ćemo i osnovnu frekvenciju F1, imat ćemo i frekvenciju oscilatora, lokalnog oscilatora F2. Jasno je da nam ne trebaju sve ove frekvencije, zbog toga nam je potreban ovaj filter ovde koji će odstraniti sve osim one koju želimo. Dakle, ove frekvencije recimo nećemo i imat ćemo F1 plus F2 ili F1 minus F2, možemo da se odlučimo i za jednu i za drugu. Tako da će da se dobije samo jedna frekvencija, ista bez obzira na koju smo radiostanicu ovde podesili ulazno oscilatorno kolo, odnosno na koju smo frekvenciju podesili naš radio. Bez obzira koju smo stanicu odabrali, ovde se uvek dobije jedna ista frekvencija. Kod ovog tipa radioaparata Bistrix 44 to iznosi 482 kHz, tako da će ovaj stepen ovde uvek pojačavati 482 kHz, zapravo ovde je pojačavač, a sam filter ima ulogu da odstrani sve ove frekvencije i da nam oslobodi samo među frekvencu. Nakon toga sledi klasičan demodulator, znači radimo demodulaciju i izdvajanje niskofrekventnog signala, nakon toga sledi audio pojačavač i na kraju zvučnik, i tu možemo da čujemo radiostanicu čiji program želimo da primimo. Evo ovde vidimo i šemu samog radioaparata, dakle praktično kako je izveden ovaj princip. Ovde imamo antenu, ovo je simbol za antenu, ovaj oblik slova U latiničnog je priključak na samom radioaparatu, priključak za antenu, i vidimo da ona odmah ide na kondenzator od 470 pikofarada. Između ostalog, njegova uloga je i da odvoji jednosmerne napone indukovane recimo elektrostatičkim delovanjem na samu antenu, što je veoma moguće jer ove antene su nekada bile i po više desetina metara dugačke. Potrebno je da imamo dosta dugu antenu da bismo mogli da imamo kvalitetan prijem na ovim radioaparatima, i kondenzator će propustiti samo visokofrekventne naizmenične struje koje dolaze do oscilatornog kola na ulazu. Ovo možda izgleda na početku malo komplikovano, ali ovde zapravo imamo dva oscilatorna kola koja se biraju preklopnikom na samom radioaparatu. Ovaj radioaparat ima samo srednje i kratke radiotalase, znači samo ta dva radioopsega ima, tako da se preklopnikom bira da li će biti uključeno ovo oscilatorno kolo koje je za srednje talase, čini mi se. Da, ovo je za srednje talase i možemo da imamo uključene kratke talase. U zavisnosti od toga kako je preklopnik prebačen, radit će ili ovo kolo ili ovo ovde. Ako pogledamo principijelnu šemu, to je nalik ovoj šemi, gdje imamo jednu zavojnicu i promenljivi kondenzator promenljivog kapaciteta kojim biramo radiostanice, i to vodimo na mrežicu. Prva mrežica je nešto analogno bazi kod tranzistora, gde male promene napona na mrežici dovode do velikih promena napona i struje u anodnom delu, i na taj način se vrši pojačanje. Evo ovde možemo da vidimo
kondenzator od 500 pikofarada, to je zapravo taj kondenzator na kome mi tražimo radio stanice i tu je mali trimer kondenzator paralelno vezan s njim koji se koristi u fabrici za dodatno štelovanje, podešavanje ovog oscilatornog kola. Visokofrekventne struje, odnosno našu radiostanicu koju primamo, struje naše radiostanice iz antene, dolaze na prvu mrežicu elektronske cevi UCH81 i ovdje se ovaj deo cevi, pošto je ovo dupla cev, ima triodu i ovo čini mi se heksodu ovdje, provjerit ću kasnije, ovdje se vrši pojačavanje visokofrekventnog signala iz antene. Kako menjamo kapacitet ovog kondenzatora, na istoj osovini je priključen i ovaj kondenzator ovdje. Dakle, ovdje imamo oscilatorno kolo lokalnog oscilatora, to je upravo ovaj deo ovdje. Znači, za lokalni oscilator zadužena je ova trioda. Sljedeće što treba je pomešati ove dve učestanosti. Kako sada funkcioniše i ovaj lokalni oscilator? Kada se uključi radioprijemnik i dovede jednosmeran napon, visoki napon na anodu ove triode, na trenutak će proteći, prilikom samog uključenja, proteći će struja kroz ovaj kondenzator ovdje i doći će do stvaranja impulsa u oscilatornom kolu koje čine L3, ova zavojnica ovdje, i kondenzator od 500 pikofarada. To će izgledati otprilike ovako, imat ćemo prigušene oscilacije. Međutim, te prigušene oscilacije će se indukovati u ovoj sekundarnoj zavojnici ovdje i preko otpornika od 100 ohma i kondenzatora od 47 pikofarada vode se na mrežicu. Tada nastaje pojačanje ovih oscilacija koje se ponovo preko anode vode na isto oscilatorno kolo i onda dolazi do njihovog pojačanja i kada se ceo sistem stabiliše, na kraju imamo lokalni oscilator koji ima stabilnu amplitudu i osciluje na frekvenciji koja je, na primjer, za razliku od međufrekvence manja od frekvencije koju smo podesili na ulaznom oscilatornom kolu. Sve što je potrebno sada je da ove dve frekvencije pomešamo i da dobijemo međufrekventni deo, dakle da dobijemo našu frekvenciju, međufrekvencu koju ćemo kasnije pojačati i odvesti u demodulator. Kao što vidimo, pojačane visokofrekventne struje sa anode vode se na zavojnicu L5 sa ovim ovdje kondenzatorom od 120 pikofarada i to je sekundarno oscilatorno kolo neko, to je oscilatorno kolo u međufrekventnom delu, na međufrekvenciji, gdje se dovode ulazne frekvencije pojačane i vidjet ćemo preko ovog otpornika od 15 kOhma na drugi kraj dovodi se i frekvencija iz lokalnog oscilatora. Kada se pomešaju ove dve frekvence, dobit ćemo međufrekvencu u ovom oscilatornom kolu ovdje. Taj tako pojačani napon vodi se preko otpornika od 33 kOhma na prvu mrežicu druge cevi UCH81. Vidimo, pošto je ovo dupla cev, vidimo da ovaj deo ovdje radi kao pojačavački deo. Dakle, ovdje ćemo pojačati međufrekvencu i dalje imamo modulisani visokofrekventni signal i pojačan međufrekventni napon, odnosno struja, vodi se na ovo oscilatorno kolo ovdje. Sada ova trioda je vrlo interesantna jer po svemu sudeći, koliko vidim po ovoj šemi, radi se o audionskom tipu detektora. On se najlakše prepoznaje po tome što je anodni napon dosta nizak. Možete da vidite da je kod prve cevi anodni napon, čini mi se ovdje 150 V, na lokalnom oscilatoru je 80 V, ovdje je ponovo 150 V na pojačavanju međufrekvence, a ovdje samo 35 V. Kod audiona je to tipično i to je bitno, mada je to sad već druga tema, da bi se radna tačka audiona podesila tako da može da vrši detekciju, odnosno demodulaciju visokofrekventnog signala. Ova trioda će vršiti demodulaciju i vidjet ćemo odakle ona zapravo uzima sam signal. Do nje signal dolazi preko
druge zavojnice L8, znači L8 i ovaj kondenzator opet čine oscilatorno kolo podešeno na frekvenciju među frekvence i odavde uzimamo signal koji ide na otpornik od 0,5 megaohma. Ovde će se stvoriti napon koji ćemo mi regulisati ovim potenciometrom i ovde se zapravo vrši niskofrekventno pojačanje. Interesantno je zapravo regulacija niskofrekventnog signala. Interesantno je da to nije izvedeno u samom audio pojačavaču koji je ova cev, već je izvedeno regulisanjem nivoa međufrekventnog signala, odnosno međufrekventnog napona. Takav napon vodi se preko kondenzatora na rešetku audiona gde će se izvršiti demodulacija. Demodulisani, odnosno niskofrekventni signal se pojavljuje na anodi i sa anode se uzima i izdvaja se samo neizmenični signal preko kondenzatora od 22 nanofarada. Dakle, u ovoj tački ovde mi već imamo niskofrekventni signal. Njega je potrebno pojačati i prilično smo sigurni da on ide na prvu mrežicu audio pojačavača i evo vidimo, to je ovde slučaj. Da vas ovo ne zavara, podebljeno i crtano ovde jeste mrežica, ali to je zapravo zaštitna rešetka koja je, vidite, spojena na oscilatorno kolo. Ona se koristi iz predostrožnosti da spreči oscilovanje niskofrekventnog dela na frekvencije, na više frekvencije i da time ne utiče na visokofrekventni oscilator, da spreči tu neku povratnu reakciju između niskofrekventnog dela i visokofrekventnog dela. Dakle, ova tačka ovde nam obezbeđuje niskofrekventni napon koji se pojačava i preko NF, to je niskofrekventnog transformatora, prilagođava se impedansa za zvučnik, da može da se priključi zvučnik od najverovatnije 4 ohma kod ovog radioprijemnika.